izvini Ivana, boli me stomak pa sam na garnituri. Okej, okay, okej, okay, izvini, nisam videla još, ja gledam ovde desi. Ovaj, znam da nemaš ovu kratku kosu. Aleksandra, očigledno da ti ne možeš da, kako kažu, da svariš to, da on je tako surov u komentarisanju i, kako kažeš, ponižava onako ljude bez milosti. Pa dobro, da, ovaj, on je stvarno prema drugim ljudima jako drzak, jako bezobrazan u raspravama. Kažem... Toliko da si pomislila da je on čak i loš čovek. Da, da. Ali onda to, on je drugačiji prema meni. On ništa od toga nije pokazao prema meni. On je prema meni zaista najdivniji mogući, vodi račun o meni. Evo i sad raspadam se od bolova, tu je uz mene cijelo jutro. Ovaj. Tako da, nemam pojma. To ono što meni smeta kod njega, ja sam tu i rekla, njegov odnos sa drugim ljudima, kada se sađe tu sa svima njima, šta tu njima priča, ne znam, Milici, Bebici, Miljani, šta je izgovorio i tako dalje. Okej, okay, Mensur, on i on su u svađi, sva što oni pričaju jedni drugima. Što te najviše šokiralo što si čula iz njegovih usta? Ma ne znam, stvarno. Gde si onako pomislila, Bože... Ma ima dosta toga čega se on seti, kako on to upakuje, to je zaista previše grubo i ne znam, za mene preterano nekako. Posle svi ti ljudi nakon svađe sa njim idu i plaču, znaš. I njima bude loše i onda on bude monstrum. Ove, mislim da treba malo da razmisli pre nego što izgovara neke reči, previše je grub. Ne znam, to je nešto što se meni ne dopada kod njega i to je to. Inače, prema meni, kao prema meni, on je super. Hajde čujemo Dejana sada. Dejane, gledaoci svakako vole da čuju i tvoj stav i navikli su na tebe takvog da budeš surovi komentator, takvog su te, da kažem, i negde i zavoleli. I pravo ti kažem, svaka tvoja i verbalna rasprava je nešto najinteresantnije, zato što ti to stvarno umeš da budeš i grub, i služiš ti argumentima, i ironijom i tako dalje. Ali Aleksandra to očigledno ne može da prihvati. Dobar dan ima na tebi, dobar dan svim gledalcima. Pa jeste, ja s njom non stop vodim raspravu oko toga. U početku me je tumačila kroz njihova izlaganja, tuđa izlaganja i kroz moje ophođenje prema njima i razumeš. Ali ja uvek kažem, jel ti vidiš da, na primjer, onda desi se sinoć i uvek neko dobaci da li mene, spomene me u određenom smislu, ubace me, razumeš, u neku raspravu. Ja milion puta iskuliram, evo neću. Ali onda bude ono kad ja to tapkam u mestu i sačekam na zicer. Kao što je krenulo sa određenim ljudima. Nikad neću, ša, molim te, samo 3 minuta, ne pišem me dugo. Nikad neću stvarno prvi nekom da spomenem mamu, da spomenem ne znam šta. Ulazim u raspravu, ako je to tema, ja ću o temi. Kad oni ne znaju više o tome šta da mi odgovore, spomenu mi porodicu. Okej, okay, meni kad se krene o porodici, ja ću da obrnem to onako kako meni odgovara. Ako neko ima problem sa svojom porodicom, ja ću da navlačim. Mene to ne može da povredi meni ko šta kaže za porodicu. Ali ćeš ti reći o sebi onoliko koliko mene vređaš za moju porodicu. Da sam ja loš, da sam ja ovo, da sam ja ono. Ti pokazuješ u trenutno svom primjeru kako se ti ponašaš prema svojoj porodici, koliko imaš razumevanja za moje greške, a za svoje trenutno stanje nemaš. Onda kada mi spominju milijardu stvari i ona to ne može da skapi, ja kažem, ja se tako raspravljam s njima. Ja uzem ono što meni odgovara i svake rasprave uzmem ono što meni odgovara. Meni svaka rasprava ovdje ide u prilog. A to je da li ću ja da nastavim ili ću da sednem. Da li ću da spomenem jednu stvar ili neću, ili ću da bacim rovci ili ću argumentovano. Ja baratam onako kako ja hoću. Ivana, izvini, mogu sam još nešto da kažem? Naravno, izvoli. On to toliko grubo kaže da se zaboravi ko je prvi krenuo u svađu sa njim. I onda se pamte samo njegove reči, jer su njegove reči brutalne u svemu tome. Ako me razumeš šta hoću da kažem. On udari onako da zaboli. Da, zaboli. Da, da, da. Previše grubo. To hoću da kažem. I onda se zaboravi ko je prvi krenuo tu. Da li, ne znam, Mensur njega isprovotirao, da li je Sale Lux, nebitan. Tu se zaboravi. Pamti se samo ono što on priča. Dobro, ali zato si jedan od cenjenih reality igrača u smislu da to je verbalna rasprava je tvoja jača strana. Jeste. Mislim, sad da ne uzmem, bože, bože, mislim, zato ste i ovdje da se verbalno raspravi. Jeste, negdje ja sebi i suzdržavam, znaš, ono, stvarno ne mogu. Puno mi je svega sad da ja se ja tu sad toliko raspravljam, da toliko komentarišem, imam komentar na sve, sa svima mogu u raspravu, ali nekako ono, kako hoću. Znaš, kad mi se raspravljam, kad neću. Od raspoloženja ti da, zavisi, pa nije od, nije od raspoloženja. Nego on u tom trenutku kako hoću, onako kad mi naleti. Ovo, kad dođem ono sebi u realityu sam. A uvek hoću. A uvek hoću i uvek mogu. Ovaj, nekad mi bude nekog žao. Stvarno se osjeća, u početku to nije bilo, stvarno se sad se osjeća. Primjer, Nenada sam onda bio napao u ponedeljak, onda kad su krenuli svi nekako, krenem drugačije da gledam. Onda ima još određene osobe za koje znam da su u određenom periodu pretrpele neke slične stvari zarad ljubavi, zarad bilo čega. Onda mi bude žao da komentarišem i to neke situacije prećutim, neki snimak prećutim, neka pitanja prećutim, neka, znaš ono, koga briga, ajde sad, ne moram da stavim na svu muku kad im da se dešava. Zato ja sa strane nikog ni ne diram, ni kad imaju rasprave, ni kad me neko bez veze provuče onako kroz kontekst, čisto radi reda, napomeni ili bilo šta. I onda nema potrebe za raspravljanjem. Ali kada dođe crni sto, ja crni sto volim i rekao sam da ja ne volim nedelju zato što nema crnog stola.
meni je crni stoj, evo da joj sedim i kad su reklame. I nekako veže me sve za ovo i ja njoj objašnjam. Nemoj da me tumačiš kroz rasprave sa drugim ljudima. Ovdje ti niko ne želi dobro. Ne, redko ko, ima para ljudi. Da zanemari to što se on tako konstantno rasprava, mislim da bi u njihovom odnosu bilo mnogo manje svađe, a i bespotrebno je to što ona zamere, jer su i njoj govorili sve i svašta i znala ona i tekako da se odbrani. Dobro, ona nije znala kao on, ali on je godinama kroz ovo naučio i prosto zna u srž, ali ona kad bi zanemarila te stvari sigurno ne bi bilo tolikih problema, jer posljednjih par dana se vrti oko toga kako je on suro prema nekom. E, to sam ja njoj, ja sam njoj rekao. Ako joj smeta, smeta joj. Da, ja sam njoj, rekao, reci sve što ti smeta. Ja ću ti objasniti situaciju. Znaš, mogu da kažem još nešto, Ivana? Zvoli, naravno, Sad sam se setila. Baš smo juče polemisali oko majstora nekih. Ja sam se toliko iznervirala. To je ono što mene nervira isto kod njega. Sad ću da vam objasnim. Sani, kakvih majstora? Ja sam i tekako normalna. Ono što je mene iznerviralo kod njega jeste. Okej. Kaže, on je radio nešto, gradio je nešto i tu je bio neki majstor. I pita ga majstor, kaže, jel mogu da popijem kafu? I on njemu odgovori, može i pokaže mu srednji prst. Kao, ne može kafa. Kako ne može kafa, ne kapiram. Onda on ponižava slabije od sebe, zašto to ne kaže nekom bitnijem od sebe i tako dalje. To je ono što mene nervira kod njega. Ja kažem, on prema meni nema grešku, on nema nijednu grešku, ali on mene samo nervira u takvim nekim stvarima. Jel me razumeš? Apsolutno, da. Ne, evo, i konobari, i to je ono što ne, mene nervira. Ali evo, i sad na primjer. U tome se mi razlikujemo, ja to nikad... Niko normalno neće da istrese bez na krupije, konobare, nije. Garderoberke i tako dalje. Nije to, nije da se istrese bez, nego to je nešto drugačije. Kad već... Kako ulazi, srednji prst. Sve to bilo, molim te mi samo... A to kad radiš s majstorima, ko radi s majstorima zna kakvi su majstori. Ja kad majstor dolazi, ja s majstorom kopam, perem, peglam, čistim, ulazim u septičku jamu. Ako treba, ja ga još plaćam za to. I pokažeš on ima mu srednji pauzu prst. Za doručak, pogađa se posao, da li dnevnica, da li će tu da ima hranu ili ne. Ne može non stop pauza, majstor bi non stop kafenisao, pio pivo i čekao hladovinu. Oni dok čekaju da stigne beton, oni bi sedeli. Ja zavlačim ruke da vadim zemlju iz armature da beton veže kako treba. Ja majstoru, ja glavnom majstoru kažem, druže, treba da se stavi vibrator, onaj da se beton razlije. Dobro, ljudi! Da se beton razlije kako treba. Kažu, e pa da, treba. Pa šta nije treba? Ja se penjem gore. Onda sam radiš, ne plaćaš majstore. A ne mogu kad ne znam, nemam da šalujem, nemam mešalicu. E pa ipak ima nešto, znaju oni. Da, ali ne može non stop... Kafa, ne može non stop, ima pauza, imaš vodu, tvoje da radiš. Ti sa svojim parama posle toga, idi radi što hoćeš. Kad uđem u restoran, dođem u galeriju, dođem u restoran, ne znam gde. Ako ću ti platiti biftek od 200 grama, 3 soma, i ti dođeš i baciš mi tanjir tu, pa ne može tako. Mora, izvolite, dobar dan, kako ste? Došao sam da me ugostiš. Zato se biraju određeni restorani gdje posle mogu da kažem kad mi dođe familija iz Amerike, idemo tamo, nije nervozan konobar, nije puna piksla pepeljara, neće ti niko, neće dobiti hladno, dobit ćeš sveže, nema crva, nema. Idemo tamo gdje je kulturno, gdje su školovani ugostitelji, a ne gdje mi je konobar u odelu i u patikama. Ne može. Dobro, to je moje neko viđenje. I ona da sad ovo što kao dođe da kaže, ona time više mene pokušava da pokopa nego da ne znam šta uradi. Ja kao ja sad pričamo šta meni ja sad smeta, izašu. Onda ja kažem šta meni smeta. Dobro, zato prođeš kroz život sedi tako. Sedi pravo. Tako u dva ispravile. Je ovo, u tri je ono. Tako je. Sediš ovdje, ja nisi se sredila. Nisi se sredila da bi pogrbila leđa za stolom pokup. Evo ovako sedne. Evo ovako. Pa dobro, eto ako mi je došlo. Evo sedi. Ovako sedi za stolom. A to zbog grudi pa težina. Pa šta si stavila i grudi onda? Ravna kao daska i nema onda se savi brate kao zemička. Nema, ispravi leđa, ako si se sredila na štiklju haljinu, leđa, laktovi na sto, drži ispravan stav. Da. Stani kako treba da stojiš, ne da se tu pokunjiš, kao namontirala se za šta, da bi se sva iskrivila. Na televiziji si, mislim, to je neko moje viđenje, ti ako hoćeš budi zgrčena, koji kad ode na ugaonu, uradi što hoće. Ako odem u restoran, ti uzmi pa sedi, čekaj sat i po da ti donesu hladnu hranu. Ti kaže joj, izvini da te pitam za tvoju životnu priču, pošto je rekla nikad ne znaš ko šta radi. I onda ti uzmiš, ja kažem, izađeš iz realitija, odeš u svaki, pitaš oko, dobar dan, je li vam teško u životu? On kaže, jes teško. Ti kaže, evo 100 evra. I ideš i daješ pare svakom kad ti je teško. Čorba ima gastro hud, zapratite gastro hud. Lepo, pare tamo, idete i kuvate ljudima koji nemaju. Da. A ne to da ti žališ. Ako odem negdje, hoću za svoje pare da sam uslužen. Kad uđem u market, neću da me radnica na kasi strelja. Zato što gazda možda je ušao u kredite, uzeo subvenciju od države da otvori tu firmu. Da. A objekat ti zavisi od kuvara, od konobara. Ti možeš srediti u fulu da ti bude, ako je neku neljubazan, neću nikad više doći.
Ako je kuvar loš, nema me. Pa ti možeš da te stakleni sto, da je akvarijum ispod stola, ma neću doći. Ja mislim da je veći problem ovdje što ti meni kažeš, ne znam, sedi pravo, u dva je ovo, u tri je ovo. Tako je, emisija. Ne možeš da sediš na garnituri kad me nešto boli. Ne možeš da sediš, sad možeš kad te boli stomak, da. Dobro, okej, evo vidiš, sad možeš. Ja smatram. Ne zato što ti kažeš, nego zato što ja hoću, to je prva stvar. Ja smatram da je to normalno. Samo malo! Pa nek nisi živjela tako. Nemoj da me nerviraš, molim te. Isprogramirano, u dva je ovo, u tri je ono, u četiri je ono, ovo u pet, sedi pravo, ustani, ajde ovo, trči prva, donesi ovo, odnesi ono. Ja tako nikad nisam živala. Jer ja sam osoba koja živi jednostavno onako kako je se živi, ne maltretiram se, ok, naravno imam svoju obavezu, nisam ja neki džabalebaroš, ceo život se tu borim za sebe. Šta mi ću? Dobro, ovaj, sve u svemu, ovaj... Ubošćeš foru jednu od kako si se vratio, ne ide ti. Sve u svemu, ovaj, nisam osoba koja živi tako kako on živi i on želi to meni da nametne. Ali ja ne živim tako, mora ja biti organizovana. Ja sam pre njene menstruacije tražio lek pre nego što će dobiti tražilek, jer znam da se raspada od bolova. Jer si ti znao razumeš? Da će da... Ja znam da će ona da se vrti kao palačinka vamo. Ja onda moram da snosim to, joj boli me, joj ovo, joj ono. I jutro skrije da ne bi sve popila. Da, nemoj govoriti. Sečem da ne bi uzela tablu leka. Gotovo, već od ruku. Ja i sečem tablu leka, znam da će popiti sve odjednom. Popih ti! Zato što sam ja organizovan, razumeš? Kod njoj sve jedno. Naravno. Koliko si rekušao u reality, misliš ti uzela samo čak u baku ubacila i ušla. Bez organizacije ikakve. Leto, proleće, zima, prsuk, upači, čarapa, ova, čarapa, ona. Ja sam takva kakva jesam, meni ne treba strategija, ja nisam pratila ovi ljudi, zabole me uvo šta rade ovi ljudi. Kapiraš, ja ne pravim strategije, ne gledam reality napolju. Ma nije to strategija. Ja pišem šta ću radim ovdje, ne treba mi strategija da bi došla ovdje. Ja imam sve moguće lekove ovdje, ja odem na kapiju kad mi ne treba ništa, sad oni ne znaju. Imam uvek brufen. Imam uvek diklofenak, imam uvek tantum verde, olim. Ne znam šta će mi biti, ne mogu ja da ovdje kukam. Da kažem ja imam reportera da mi dođe. Imam sve tamo, ja sam jač od reportera i vamo magacin. Zato što ja sam tako navikao. Pa nije, ja sam tako navikao, mislim, ok, onda sam bolestan. Zato ne zavisim ni od kog ovdje imam, mogu da kažem šta hoću. Ja to volim, brate. A? Treba reporter. Što će odmeti? Dejane, ja tebe, ti si prosto ekonomičan, tako si navikao i takav si. Ja poznajem takve ljude, ali razumijem i nju u smislu, hoće da živi rasterećeno. E sad... Ne možeš, onda nemaš ništa. Onda ideš kod svakog, jel imaš jogurt, jel imaš ribice, jel imaš ovo, onda spustiš glavu i pružaš ruku. Ako ćete spuštati glavu i pružati ruku, knjez Mihajlovu. Baš joj tražimo. Pa spuštaj glavu. Ja neću, ja hoću dignute glave da dođu kod mene i pitaju da ja mogu da kažem, evo ti od srca. Da možda ih nasisaš kurce. Kad doćeš. Nije, ne nasisavam nikad, ali ja volim da ja imam. Ja volim da imam, razumeš? Naravno, i kako je to problem što da radim? Pa ko ne voli ovo da ima? Za svoje pare, kao što ovdje. Ja sam dao primjer običan. Evo ovdje smo. Imamo svi neke priče. Ali ako ne poštuješ ono što je zadatak i program velikog šefa, ako ne ispunjavaš, kazna. Naravno. Ti si plaćen ovo, oni nas plaćaju ovdje. Ispunjavaju radnu normu. Ovo je obaveza. Sad sam ja zaradio ovdje, savio kičmu za stolom, zaradio pare, idem u restoran, pazi bogati, ti ćeš sad ovo što sam ja polomio leđa ovdje, a ti misliš da se sprduri, ali ti ćeš da me sprdaš tu, da mi doneseš hladno, da budeš neprijatan, nekulturan. I zato razumeš? Ajde namesti otkaz konobaru. E ne, nego lepo menadžera, te, gazdu, pa da vidimo, jer možda gazda ne zna da ovaj pravi program u lokalu. Odmah, sram ga, bilo tako kako da... hladna. Kako nije hladna Coca-Cola Ološ jedan, jer da, treba dosta ga prebiti. Ja kažem tako, koliko da će biti, kaže sat vremena. Jel sat vremena? Sad. Sat i po prošao. Gde je? Još malo. Dođe. Neću. Ljudi, tiše! Neću, nemoj me sprdati. Isto tako i reality. Ša, molim te. Ok, emisija je u toku. Dobro, dobit ćete možda klip neki pa ćete tada pričati. Na gulje od onih deda, brate, iz Švice i na glaviće. Ok, hvala ti, ša. Isto tako, ona mene tumači kroz te neke moje komentare s ljudima. Piplaš moj kurac ovdje po zadruzi svaki dan, mamu ti jebem. Ne jebem svašta, pička ti materima. I onda ona mene tumači kroz to, onda ona stane, pa ona mene, ja kažem, nisam QR kod, ti nisi skener, ne skeniraj me, nemoj me skenirati, je li ja nešto, kažem, šta ti to znači? Pusti ti mene, ja znam što, ja sam tu gde jesam, neću da trpim ništa. Nemoj ti, ako sam ja nekom nešto rekao, da ti odmah tumačiš to u nekim svojim situacijama, da sebe stavljaš u te primere, nije to to. Ja se u raspravi koristim raspravom. U ratu ću koristiti pušku kad bude. Ali neke reči koje govoriš ovim ljudima
si rekao, na primjer, meni, isto kada si rekao, ne znam sa kim si se tu svađao, imaš kao traume, ne znam od čega, i meni si dan pre toga rekao da imam traume od nečega i da si provalio to po meni. Naravno da ću da gledam i da razmatram što pričaš. Da, ali to sam rekao na osnovu, neću da govorim, ja mogu da zaključim osoba dok sedi. Po bilo čemu, eto, kroz reality, ne znam kako bi naučio iz filmove i serije, svašta sam nešto gledao i čitao. I onda vidim kad trepne, kad ovo, kad ono. I onda sam je pitao za neke stvari. Razumeš? A onda kad, sad, da li je istina, istina, nebitno, onda kad uzmem, vidim na drugim ljudima nešto mnogo gore i drugačije, da li su to tikovi ili bilo šta što ja primetim, to je možda... Ti ponoviš rečenicu koju si rekao i meni, pa naravno onda da ću dovoditi računa što pričam drugim ljudima. Kapiraš? Pa dobro, ti drugo možeš reći za porodicu, to znači da bi rekla i meni za porodicu. Razumeš? Wow. Dobro. Jasno nam je priroda vašeg problema. Hvala, čuć